pijemo. Dobro. Strašno. Josipa Lisac. Ista Josipa Lisac. Ličiš malo? Josipa Lisac. Jeste liči. Hvala. Od nekad sam želela da bi jebala Titu. Pola pička i ti se vidi. Pa šta fali? Ozna, pa... Već mi se napravi za drugu viziju i videla. Pa to jeste fora. A? To jeste fora. Stvarno? Da. Upalo ti to u... u... 5 cigara još imam. Volite kurac, noća seks imala, bravo, legendo moja. Ne trebaš meni. Nego? Iću. Kako je bilo, recimo, životinjama? Budi iskren, aj recimo, da se sjećaš, da se pijano bilo, da se sjećaš? Pa malo, ja sjećam se. Koliko ste puta imali četiri, jedan oralni, seks oralni? Dva oralna i jedan... Saznaćete sve kad stiže Milan, ne da mi se više o tome. Objašnjavati. Bitno si ga primila. Pa... Dobro, šta ti? Ja šta ima veze, jebi ga, sve za ljude. Kakva ljubo. Reci, imaš li tu varavicu? To možeš na Oli Fajns da okačeš. Reci mami da okačeš. Da. A, treba mi dozvola. A treba ti dozvola? A sad je leži sud. Nek da, zove da produkciji, nek potpiše. Platiš ga 100 evra, mislim, jel zaslužio više? A? 25. A može i džabe. Stotka, brate, da ga časti. Pa... Koje su poze bile, od pozadi ili? Pa i častila sam ga orgazmom, to mu je dosta. Jel bi, jel ga živa orgazmom? Jeste, videla sam ja. A? Daj, lažeš. Gdje, u? U WC ili u garderoberu? U garderoberu. Ja ulazim, mi ona umazana sva svuda. Joj, sunce ti jebem krvavo. Pa nije ti valjda po kosi? Ne, samo pustimo. Samo pustimo. Po ilu. O zemlju, gospod. Dajte, ogledat ćete si to kad to jedva čekamo da gledamo kako ti srušio po faci. Nemoj da gledam stvarno. Pa zašto si onda ulazila juče? Jedva čekamo da gledamo mišićevu spermu na tvojoj glavi. Izašla sam iz garderobera na minut i ušla i vidim tebe takvu. Pa kazao je bane, nemojte sad ulaziti. Pa i sačekala sam minut. Vi ste ulazili kao Niki Keri. Sačekala sam minut da završi. A dobro šta ko da... Je to nešto sad baš strašno? Pa nije. Pa nije. Gde bi bilo lepo da nije? Bi to da je rekad bilo lepo. Bilo je lepo. Jeste se čuli? Jeste stenjali? Čućemo sve, ajde. Ali neću, bilo je vas da nije zreći, ja Miki se penja na stolicu igra, da nije strči kroz kuću, sve srećni, ja gledam šta je. Miki sad vam promenio. Sad je normalan opet. Ko? Miki. To je dobro što vas bilo. Malo popili, malo ono... Sve oko gume. Jesi namjerno to pola klitorisa izbacila na levu i pola vam? Da ti gledaš. Pa mislim, nemoguće da ne vidiš. Hoćeš da prestaneš? Evo, prestat ću. Da ga ne nalazi. Znam da ti je teško bez seksa, brzo se, čaprička te čaka nutra. Da. Da je rekao da ga ne prehladiš klitoris. Nemoj ti brinuti u mom klitorisu. Dobro.